Ćao, danas vas vodim na jedan servis klima uređaja u jednom lepom lokalu na Banovom brdu. Moje ime je Marko, ja sam Oster sa 18 godina iskustva u oblasti rashodnih uređaja. Za novu stav sam saznao putem Instagrama i iskustvo mi je fenomenalno. Sama aplikacija je laka za korišćenje, kako i za mene, tako i za onoga ko zakazuje moju uslugu. A sada idemo da pomognemo chill loži da se rasladi i pripremi za letnju sezonu. Servis je odrađen, palim klimu. Hvala koji Zdravo ljudi, ja sam Miloš, menadžer lokala Loža Chill. Za usluge Most Upa sam saznao preko prijatelja koji je koristio usluge krečenja. Posebno mi se svidelo što imate biznis model sa kojim možemo imati mesečnu saradnju i mesečno održavanje lokala i u svakom momentu zakazati svog mostera i rešiti problem. Moster. Brzo, lako i jednostavno.